Dobar dan. Stao je čovjek kulturno da zanima ga o čemu se radi. Šta mislite o transparentu? Šta mislite o tome što piše? Mislim da je promjena vlasti u Srbiji, da treba da se promeni vlasti. Ne, mislim, da li mislite da vi podržavate ropstvo? Ne podržavam. A? Ne podržavam. Jeste razmišljali možda vaši izbori da li podržavaju ropstvo? Ne, nisam razmišljao, ali ne treba nikome ropstvo. Dosta nam je bilo ropstvo 500 godina po Turcima, pa i sada... Da li je samo čovek rob ili su možda... I životinje I su životinje, robovi. Da, i životinje su robovi. Ili se životinje porobljavaju? Da, zato što ga zatvaraju mnogi u ćelijama, u, ne znam, u kućicama i tako. Da. Da. Dovedeni su u svet da budu robovi, tako? Da. Znate zbog čega? Ne znam, to je neka Božja sila. Šta Božji mislite? zapis. Šta mislite, da li su vaše izbori umešani u njihovo ropstvo? Pa jesu, zato što sam ja 22 godine na ulici, ja sam rob, ali Božji rob. Ne, ali hoću da kažem vaši izbori, znači svaki dan što izaberete, šta koristite svaki dan? Da, ali ne mora da znači da je sve što uradiš da je ropstvo, ne. Nije sve ropstvo. Ropstvo je, znate kada? Kada država ili sistem države propadne i narod oskuđuje za hleb, za šta ja znam, za parama, za skupoća velika. Nema narod hleba, nema narod sirotinja udarila. To je ropstvo. To je najveće ropstvo u životu. Ropstvo je kad ljudi ne znaju... Ne znaju od čega da žive, imaju porodicu, nemaju od čega da plate, na primjer, struju, vodu, šta ja znam, da kupe hleba deci. To je najveće ropstvo u državi. A da li ti ljudi koji isto ne znaju kako kraj sa krajem da sklope, da li ti ljudi isto osuđuju životinje u ropstvo? Da. Zato što životinje nemaju šta da daju da jedu. Da, ali kako bi vaše ponašanje doprinosilo da se porabljavaju životinje? Kako doprinosi trenutno? Pa tako što ga, na primjer, zatvori u sobu ili, ne znam, u kućicu neku ili u neki kavez ili neko. Da. To je rob. Na primjer, krave, svinje, da, veže ga za... kokoške, je li tako? Da, veže ga za, na primjer, kravu veže za vrat ili i dođe do jasla, veže ga, metne seno ili šta ja znam da jede i to je... A što im to rade? To je, valjda je životinja svedok toga da smo mi i ljudi i životinje da smo robovi. Dobro, ali što ljudi to rade životinjama? To je mnogo veliko pitanje, ja ne znam. Pa ne, mislim... Ne znam. Jer vi na primjer... Pa tako su navikli sa životinjama, da vezuju. Neko navikao da vezuje životinje, neko da metne u kavez, neko da metne u kućicu i da zatvori. To je takva navika naših predsjednika. Na primjer, ja pogledam nekoga koji nema nigde ništa, stavi cepan, ja kažem da je rob. Šta dovodi do toga, mislim, šta je to što ljudi svaki dan rade, da je došlo od toga da se porobljavaju životinje i iskorišćavaju? Ja ću dam jedan primjer, a to je, ja idem po crkvama i po manastirima, ja sam dugo godina na ulici, molim se Bogu. Jedini čovjek moli se Bogu u crkvi, izađe ispred crkve i ja mu kažem pomaže Bog, on ćuti. To je rob, isto. Da. Razumeš? Ali hoću da kažem, znači, da li bi trebali životinje da imaju izbor? Ne može oni da imaju izbor. Ljudi, oni samo može da kako da kažem, da... Jer njihov život bi trebao da se poštuje, ne? Normalno se treba poštovati. Normalno. Svačiji život je vredan. Da. Jer vi poštujete njihov život? Ja poštujem, normalno. Ja svakom kućetu ili mačke ili... A krave, svinje, kokoške? Da, sve to ja volim. Ali ne treba da se vezuje, ne treba da se omalovažava. Da li ih iskorišćavate za ishranu i to? Ne. Ne jedete krave, ne jedete meso? Jedem meso, ali meso koje kupim u kasapnici. A kako to da podržavate njihovu slobodu? Podržavam ja, ne podržavam da se vezuje stoka, da se zatvara u štalama, da se, kako da kažem, da ih poroboljavaju, to je za mene ropstvo. Ali zbog čega se porobljavaju, da bi ljudi jeli njih, tako? Da, ali
Ako ne idete, ali onda... slušaj, nismo se razumeli. Ne, ja pokušam da... Ne razumeš ti mene sad. Ako si ti pitao šta je rob, za mene je rob. Ko nema izbora, tako? To nema izbora. Rob je koji je zatvoren u ćeliji Dobro, ili je zatvoren u štali kao krava i svinja i konj. dobro. Ne znam, to je za mene rob. Ja kao zatvorenik, na primjer, u zatvoru, zatvoren sam u ćeliji, Dobro. to je rob. Ali on ne može mišljenje... Ima razlog zašto je neko u zatvoru, tako? Ima razlog, normalno, neko je ukrao, neko je ubio. Koji je razlog što su životinje u zatvoru? Pa, tako je priroda nadlaža. Ne, nije priroda, čovek je njih stavio tamo, da? Čovek je stavio, ali tako je navikao. Zbog čega? Zbog čega ih je stavio? Pa čuvak je tamo da kolje, Da ih kolje, tako da. Znači svede se na... Na hranu, na život. Ali vi ste rekli da se protivite. Pa da, ali ta stoka ako je već za hranu, razumeš? Da se zakolje i da se jede. Da, ali ne mora da... Kako da? Pa kao onda... Da, i kažem, slušaj, ali ne mora da je zatvora u štali i da bude vezana krava ili konj. Zamislite da ste vi u toj situaciji koja je životinja. Da vas neko drži u zatvoru, veže i poslije će vas iskorišćavati. To je rob. Dobro. To je rob. Ali da ih i ne veže. Na kraju će opet da ih ubiju, tako? Da, ali ne mora da ih veže. Od toga se pravi meso, da. On od toga kad zakolje dobiješ meso, tako? Da li je to poštovanje životinja? A nije to poštovanje. Poštovanje je ako ga pustiš na slobodu. A kad treba da ga zakolješ, uvati ga lepo, polako. Zašto treba da se zakolje kad ne mora? Dobro, ne mora, eto. Ali kažem samo šta je rob. Hoću da ti kažem šta je rob. Rob je za mene kada nekog zatvoriš u ćeliju. Dobro. Kad nekog zatvoriš u štalu, kad nekog zatvoriš u zatvor, to je rob. A rob nije onaj koga, stoka nije rob zato što ga zakolje i od njega proizvodi meso. To nije rob. Jeste, zbog toga je rob. Zato što ne može. Ne slažemo se u mišljenju. A kako se ne slažemo kad se stoka postoji, zato što ljudi žele... Rob je za mene onaj zatvoreni. Dobro. Koji je zatvoren u zatvoru. Dobro. I rob je onaj koji je... A koja je razlika između čoveka i životinja? Isti je. Osjećaju bol isto, kao i mi, tako? Isto i ja osjećam bol kao i stoka osjeća bol kao čovek. Samo što tebe neće niko ubiti. Mene neće niko ubiti, a njih zatvaraju u štale, vezuju za jasla. Da bi bili zaklani, tako? Da bi bili zaklani, da. Je to u redu? To nije u redu, ali ja kažem, nemoj da zatvaramo stoku i nemoj da vezujemo, ali proizvodnja mesa normalno da mora da postoji. Oni moraju to da rade da bi bilo mesa, razumete? Ne shvataš ti me? Ja pokušavam da vam objasnim. Ne. Da bi vi jeli meso, moraju da... Ne, razumeš ti mene, ja moram da ti objasnim to drugačije. Znači, ja jesam za klanje. Kako jeste? Zašto? Stani, shvati ti mene. Znači, ako ja zakoljem tu svinju, ja dobijem meso da jedem, je li tako? Ali nemoj ti tu svinju da zatvaraš, nego je pusti na slobodu da šeta. I da pase i daju joj hranu u neku korito. Da li život te svinje pripada vama? Kako? Da li život te svinje i krave pripada vama? Ne pripada nikome, pripada njoj život. Da, onda zašto bi je ubili da je jedete? Ali ne shvataš. Ne shvatamo se. Znate vi šta je rob? Rob je neko ko je posjedovan, Ne, rob je onaj ko je zatvoren. Ne može da bude rob, nisi ti rob ako nisi zatvoren, ako šetaš ulicu. Ili ideš u grad, ti nisi rob. Znaš ko je rob? Rob si kad si dužan nekome. Slušaj, rob je onaj ko je zatvoren. U zatvoru, bilo gde da je zatvoren, on je rob. Ja sam robijaš bio 16 godina i znam šta je to. Znate vi onu pesmu? Niški zatvor, 320 soba, u svakoj sobi po jednoga roba. To je rob. A ovo, na primjer, životinje... A ne može da bude rob onaj, od životinje ne može da bude rob ako zakolješ svinju i proizvodiš od nju meso. To nije rob. Kako nije? Pa tako nije. Pa oduzeli ste život. Nema veze, ona je namenjena za to da se ona zakolje i da se proizvodi od nju meso. Ko je rekao da je namenjena za to? Pa tako je Bog odredio. Nemojte tako ljudi, znaš šta je rob? Rob je onaj ko
je zatvoren u zatvoru, u ćeliji. Dobro. Rob je onaj koji je zatvoren u štali. To se radi životinjama, da. Da, ali životinje treba da budu na slobodi, da pasu, da šetaju kao i svaki čovek. Dobro, i na kraju se ubio, tako? Da, ali to je, zato su stvorene. Znači onda su isto robovi. Jel bi vi volili da ste takav rob? Da možete se krećete, ali da će vas na kraju... Ne, ja ne bih voleo, ali životinje je tako Bog dodelio. Sad zamislite da neka druga civilizacija, neki vanzemaljci, Dobro? njihov Bog kaže da je okej da držimo ljude malo da šetaju, pa ćemo posle da ih zakonjamo. Ne. A ne, ali evo Ne, nisi ti mene shvatio. Bog je rekao da životinja je stvorena za klanje, ali nije stvorena zato da bi je zatvorao u štali, šta ja znam, u roboru ili ne znam gde, već ne. Ona je stvorena, Bog je rekao da od svinje pravimo meso, od krave pravimo meso, daje mleko. Tako? Jeste sigurni da je Bog rekao to? Siguran sam. Čitao sam Božje pismo. 27. Šta mislite o Adam i Evi, Edenski vrt? Tamo je Bog rekao, evo vam drveće, plodovi, sve to će da vam bude hrana. Znači nije nigde pominjao životinje da se jedu. Nije nigde životinje Onda pominjao. što ne bi živjeli tako? Što ne bi živjeli tako, jedemo voće, povrće, jedemo... Ja bih voleo to. Pa eto, imate priliku danas. Da, imam priliku, da, upravo si. Voće, povrće, to Onda je više najbolja stvar. nećete... To je najbolja stvar za mene. Onda više neće se životinje... Neće životinje da da. A da. To si upravo. To si upravo, sasvim upravo. Ali za robove, ja smatram samo robove, oni koji su zatvoreni. Znači, u zatvoru koji je čovek, to je rob. Čovek koji je životinja koja je zatvorena u oboru, to je rob. Rob je onaj koji je zatvoren. Ali onaj koji šeta, to nije rob. To nije rob. Za mene nije rob, ne može da bude. Jeste, robovi su narod Srbije. Da li ste vi spremni da onda danas, pošto kažete da ne trebate... Ne, slušajte. Pa ne rekli ste da jeste? Da, jesam, spreman sam, da. Pa bolje da jedem to nego da jedem bilo šta drugo. Pa mi ne radi se o tome da poštujemo životinje, o tome se radi. Da ne porobljavamo životinje, tako? Ja kažem samo da se proizvodi od svinje, od krave meso. Zašto? Ali ne treba da je zatvaramo u štalama. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da nismo mi robovi koji nismo zatvoreni. Aha, mislim robovi smo, ali na drugi način. Na drugi način, da. Mora da imaš ličnu kartu, mora da je... Da. Složili smo se da ne možete da jedete životinje i da ste protiv porobljavanja životinja, tako? Da, tako je. Ali životinje su namenjene za jelo. Molim? Životinje je namenjena za jelo. To društvo kaže. Društvo, da. Šta vam savjest kaže? Šta vam kaže zdrav razum? Zdrav razum, pa znaš, ono što je Bog zapisao da se jede, ja ću da jedem. A ono što nije zapisao da jedem, na primjer, kamen ne mogu da jedem, šta ja znam. I smeće ne mogu da jedem, to ne mogu da jedem. Ali već smo se složili da je u Edenskom vrtu nije bilo životinja. Ne, ali ti ne razumeš, ja hoću da kažem da životinja ne treba da se zatvara. A sad nije ona rob ako od nju se proizvodi nešto. Kako nije? Kako može da bude rob? Ne razumem sada šta hoćeš s tim da kažeš. Njen izbor se ne poštuje. Ne razumem, u čemu je rob? Pa... U čemu je rob? Ali čekaj, ali ti shvati da je ta životinja namenjena da se proizvodi od nju meso. Znači, dok je ne zakolje, ne može da dobije meso. Neko je namenio nekog čoveka da bude... Ne može, čovek nije zamenjen da se peče i da se jede. Neko tako misli. Tako? Dobro, hvala ti. Hvala. Hvala, prijatno.